Ovo je jako lep deo Porta. Znači, nema srpske tablice nigde u Portugalu. Ne. Evo, to ti je praksa. Došao si u Portugal i imaš i praksu. Braće se javljaju. Espanja, Valensa, E36, Skabri. Prvo je povozak u grad, ono, blago na ljudi koji žive ovde, boli ih uvo. Brate, ubi nas vetar ovde. Zakasamo koliko ja vidim u kola. Ne znam ni gde će spavamo na ovo ladno. Vredelo je doći ovde. Biće ovo naporna noć. Nisam znao da će ovoliki uspon da bude, on se evo guši. Nikakav smeštaj nemamo i to je definitivno. Ovde je i Bog rekao laku noć. Ljudi, zastava je evo. Evo je Nedođija i tamo je okean. Dobro jutro, prijatelji, još jedan dan u Portugalu. I poslednji što se tiče ovog serijala, obišli smo Portugal, obišli smo Lisabon, sad smo u mesto Porto. Idemo kroz Portugal, sve gore, do La Coruna, mesto gde je, brate, ono, bukvalno, ovako dođe Portugal, kraj Evrope, ima stene i bukvalno kraj Evrope, ko kraj sveta izgleda. I hoću da vidim te stvari, interesuju me ta malo nemirna mola, to jest, grešim, ne mora, okean, interesuju me ti delovi. Tako da ćemo sad opet izađemo iz Portugala i ulazimo gore na sever Španije. Ne idemo više od ozgo, dakle smo došli od Barcelona, nego od ozgo. Najverovatnije obilazimo Madrid jer sam promenio rutu. Možda bi bilo lepo da ga posetimo, ali hoću da obiđem tu uz more, taj deo koliko je moguće. Možda promenimo nešto. Imamo tu lepo mesto Gijon, ima još lepih stvari u Španiji. Če konfigurišemo put u skladu sa put kad krenemo. Ne mogu da znam tačno sad gdje ćemo i šta ćemo, ali današnji deo je tu negde oko La Corunu, pa posle prema Gijon, tamo ćemo da napravimo pauzu. Pre toga idemo da posetimo Porto, da vidimo kakva je situacija tamo. Prijateljica je pošla, sad treba se čujem s nju, da li je uhvatila voz, u zadnji trenutak je krenula. Ako nije uhvatila voz, sami ćemo, poslala nam je lokacije, ako jeste, ona će da nas provede. Car Vertigo je tu uz nas, može da bude i uz vas, ako ga iskoristite pametno i proverite automobil. Naprimjer, evo imamo Mercedes CLS klase, imao je oštećenje, evo odmah vidim sliku, pozadi je bio havarisao, napred sve super, znači nekoga je kuknuo od pozadi i kasnije je najverovatnije popravljen. Najčešće to dolazi kod nas, auto imao samo 100.000 km. Jednostavno, šta mi ispade ovo, evo ovako vidim, problemi da ne biste imali, da biste znali tačno šta se dešava, pojma nemamo dakle ovo ispalo. Jednostavno je dovoljno samo donesite broj šasije. Ja imam link 30% popusta, samo uđite dole u deskripciji i čim uđite na link, kod je Aleksić Moto i dobijete popust i lagano proverite vaš automobil da vidite šta se ranije dešavalo ili ako hoćete da kupite neki novi automobil. Portugal kida, pogledajte vi ovo. Dole ima kao neka plažica, pojma nemam, tu ljudi trčkaraju, a to je reka koliko ja. Skontam, prelep je Porto, samo što eto nismo zašli baš centar. Sad će prijateljica da nas odovede, čuli smo se. Ja nisam mogu da odgovaram, spremali smo se i tada, pošto skontajte da mi snimimo šta se dešava. Ali kad bi svaku sekundu snimili, 3 dana bi radio nešto što inače radim dan. Dok smo bacivali stvari ovo, nisam mogu da gledam telefon. Kad smo se opravili i pošli, video sam poruku, kaže oko 20.20 stiže, to je za 40 minuta. Tamo nama treba 10 minuta dok odemo, se parkiramo, će se čekamo 15 minuta tu negde i nastavljamo negde gde ću nadam nam predloži najbolje lokacije. Sat 2 imamo lufta, najviše, do 2. Nakon toga idemo, 3 sata nam treba do to mesto, to je 5, ali u špansko vreme 6, jer Španija je vreme kao kod nas, a ovde je vreme za sat, vreme unazad. Tako da će da budemo oko 6-7 tamo i odmah će moramo tu negde blizu da nađemo smešte, da odmaramo, ali o tom potom da vidimo prvo da stignemo do centara, gde su gužbe, voze ko ludi, haos. Znači, Portugal za saobraćaj je mnogo zeznut. U Portugalu više furaju javni prevoz. Pazite vi, kuličke su ulice, a koliko je za tramvaj ovo. I imaju baš te neke železnice. Će pitamo sad prijateljicu, ta je to za tu najpoznatiju železničku stanicu ovde, ja nemam pojma. Koja je Forest, ali dosta ljudi više idu sa ti prevozi i guraju se one low emission zone, da ne možda se vozite gde hoćete, da... Evo, bukvalno je saobraćaj prazni, za mene nema živo kuće, ni kola, ni ništa. Ferrari je parkiran, našli smo neko mesto ovde u ulicu, gde ne znam ni ja koliko je bezbedno, ali vidim ljudi ovako parkiraju pored zidovi gde nemaju ulazi i onda ajde ja u trendu, jer nema nigde, brate, zezno, to je ovde
centar je. A gore ćemo da vidimo sad šta ima, neke prodavnice dok prijateljica dođe. 15 do 12, ona tek stiže oko 12 i 20 ako vozne kasnije. Od prilike 30 minuta imamo lufta, sad ćemo da vidimo šta je s njom. Evo prijatelji, došli smo. Ovde treba da niđe prijateljica sa železničku stanicu, neki taj most koji ljudi dolazi snimaju. Ali ovo mi sad nije jasno. Dakle, ove slomljene kuće, pazite vamo preko puta, nekom život... Neko maćeha, ili što bi se reklo, jedno stablo, dve grane, jedno vene, drugo lista, ej živote, ej sudbino, zašto nisi svima ista? Šta je bez svih helikopter? Helikopter prolazi na po 5 minuta, nemam pojma o čemu se radi, da vozi neke ture sa turisti, da li je policija, da li su novinari, nemam pojma, nebitno. Pošto sam gledao GTA San Andreas, ima novinari s onaj plavi helikopter, nebitno. Dole imate čamci, brodovi, verovatno se kreću od jednog drugog obale da krate, za turisti možda voze, možda obila za grada, nemam pojma. Možda su i privatni, ali u principu, pošto je voliki narod okolo, verujem da se radi turizam toga. Možda budemo pitali prijateljicu za to ili otiši do tamo, sve zavisi koliko ćemo vreme da imamo, još očekamo. To je taj pogled tu, a pored, iza je neka tvrđava. Da vidimo šta ima zanimljivo sad kada ona dođe, da je zanimljivo da se ode gore, da nas ne penjemo bez veze, jer put nas čeka za Španiju, ali ovo je jako lep deo Porta. Ove zgrade, ovo ko u boje, šareno, sve iznaređene. Prelep grad, iskreno, svakom bi preporučio koje u mogućnosti da dođe. Pa Lisabon je lepa i Porto, sviđa mi se baš ovde, ovaj deo najlepši po meni. Mislim, nisam išao nešto baš, išao sam kroz ulicu vama, mi smo uzeli malo van centar, zbog parkinga i zbog sve. I bio sam na stadion juče. Subota, to je mnogo duže, znači subotom i nedeljom, to je ovde užas. Jer zbog toga ja ovde da vozim nema šanse. Pa gužve su velike za saobraćaj. Tamo se ulazi. Da, mnogo je ovde gužve. I zbog toga kolima da dođeš nema šanse jer ti čekaš kolonu, kolonu nikad... Ali ovde je okej bilo, gledam malo kola, verovatno zbog ona izduvni gasovi pa se ne voze toliko kola ovde. Za njega sam videla cigare. E sad, ja sam ti donela jedne da probaš. Zavisi, ne znam da su jake, uglavnom ja volim voćne, ali ovde nema. Za koga? Za njega, videla sam klip. A, za njega, ja ne pušim. I kako ste se odlučili za ovu avanturu ovako? Uf, ja to planiram već duže vreme, ali nije prvo, znaju prijatelji da smo imali problem sa majstori, zeznom li Mariju, pa jednom generalno na motor, drugo i sve se to odužilo i dođe vreme kad sam bio spreman za put avgust. A avgust je najverovatnije i ovde je bila paklena vrućina. Kako je vreme bilo u avgustu? Pa da ti kažem, ovo leto nam je uglavnom bila kiša, nije nešto bilo, bog zna šta. Pa i to je problem, ako je kiša, šta bi snimio, evo sada je kiša, ne bi mogu. Ali od septembra je bilo mnogo, znači to su i vrućina, i temperatura, i more, predobro bilo. Da. I sad do prekjuče super bilo. Nema kiša? Sad rekli dve nedelje, kiša. A i bio je problem, nije samo tu, možda ovde je bila loše vreme, ali do ovde smo imali Španiju i Francusku, Italiju, baš primorje, umreli bi zastave, takav materijal da je unutra još toplije, plus nema klimu i onda sam ga odlagao i sad je došlo vreme da realizujem to. Ma lepo je to što ste uradili. Pa meni drugarica šalje klip, kaže vidi naši ovde. Ja kažem, ma šta? I ja uđem i pogledam ako joj stvarno kaže da ideš da se upoznaš. A ima još naših, ja vidio su se uvek gledaju da pomognu da prikažu, ali mnogo retko. Ovde je mnogo manje nego, na primjer, u Nemačku. U Nemačku su mi se bili 1000 čoveka. Dok, na primjer, u Lisabon, ti i jedna grupa mladi, eto. Što je od naših ovde. Baš je teško za snalaženje. Ali sad i naši retko ko hoće da učestvuje ili da se javi, znaš. Ma da, ima. To je malo isto ružno, mislim. Odakle si, onda umisliš da si nešto to... Da, svi, na primjer, kad... Neko hoće da ode, kažu, ma brate, dobro ti je, sedi dole, a on sedi gore godinama. Neće niko da pomogne nekome ko hoće dođe na start, da dođe tu. Mislim, čast izuzecima li? Ja sam uvek pomogla i dan danas pomažem. Ja sam živela u Švajcarsku. Aha. I onda sam upoznala Portugalca. I došla sam ovde. U Švajcarsku lepši standard, ali? Jesu. Ovde je opuštenije koliko mogu da provalim. U Švajcarsku se baš radi. Ovde je manje više dvokratna radna vremena, sedi se po ceo dan, po kafići. Težak li je jezik ovaj, portugalski?
ko gledao neke španske serije, od toga je početak. A čekaj, španski, portugalski, to je slično, šta? Pa slično, nije isto. A možeš ako, na primjer, znaš španski da razumeš portugalski? Možeš. Ja kad sam došla prvi put ovde, meni svi pričali, jesi ti neka iz Španije? Če? Ako ne. šta je sad fora što u Portugal, nigde ko u Portugal nisam videla da toliko ljudi hoće da priča engleski. Ima dosta države, neće namerno da pričaju. Ne pričaju. Ovde, gde god mi je trebali stariji ljudi da se bilo šta popriča, znaju jezik, pričaju i tako da se tu lakše snalazi. Zavisi, neko neće, ali u 90% slučaja sam pomognu i svi pričaju lepo engleski, što ja ne znam, drugi sem engleski. A ovo šta je? Pa i to im je kapela nekako. Katedrala? Crkva, da. Danas venčanje. Crkva njihova. A, pa dobro, na lepo mesto su je sagradili. Fantastično. Šta je ovo, kao Vrnjačku banju vi katanci? Ja ću da slikam. Ljudi turav katanci, brate, zaključuju ljubav. Katanci, be, brate, kao Vrnjačku banju. Prelep je Porto, ej. Da, kaže, drugarica nikad nije videla srpske tablice u Portugal. Znači, nema srpske tablice nigde u Portugal. Nema, pa gde je moguće da se vidi, nema šanse. Pogotovo zastavite, da kažem, Ferrari stojade. A možda se... U Portugal Srbi, pa šta da kaže se više. Naši, Srbija, konačno, bar neko da dođe naš. Što, eto, nije bilo očekivano sa moje strane. Do sad nikad nisam videla, bar Srbi. Dobro, imam jednu drugaricu, ali nije to... Ali uglavnom ljudi ali dođu avionom. Ali da neko dođe kolima iz Srbije, svaka čast. Hvala, hvala. Stvarno, sve pohvale i na hrabrost i svaka čast. Hvala. Kriminali to. Ja za sad nisam to videla ovde. Bar dok, gde sam ja, ali znači da... Crci mi sumnjivi. Uglavnom drugiraš. Lela. Ali ovde, na primjer, oni travu i ostalo, to je kod njih normalno na ulici. Što meni u početku bilo čudno za ne. Kako mi stoji dete da gura, va? Da se uči. Učim se, brat. Evo, to ti je praksa, došao si u Portugal i imaš i praksu, šta više hoćeš. Sedi, prijatelju. Šta će pijemo? Ovo što neko pivo, vrat. Zaječe shodno. Jeftinije je kapa nego u Leskovcu. Koliko je kapa? Pa obično kapa evro 60. Pa dobro, toliko je u Leskovcu, kod 200 nara. Zavisi gde. Ali s obzirom da ova lokacija je ovo, ja mislim da je skroz okej cena evro 60 za kapu. Mi nismo više u vremenskoj mogućnosti da sedimo u Porto. Danas napustamo Portugal i do sledećeg viđenja. Bitno da je cilj rešen, da smo stigli, gledajte gde smo. Ovo mi bili odavde. Gledajte gde smo sad. Tako da Portugal se završava, krećemo ka gore, za Korunju, u Španiji i tamo ćemo negdje da pravimo pauzu. Tu ima zanimljive stvari za videti i sutra dan nastavljamo odatle, pa prema Gion i prema Francusku. Gledajte ljudi, izum godine, sad ćete da vidite. Čoveku baci, opala, pogledajte kako talasa ovo i pravi mehurići. A ne ono ko kod nas na Roštiljadu u Leskovac, uzne pa ne pištoljče. Kakvo pištoljče, bebado, pogledajte ovo. Evo ga prijatelj, peva na portugalski, ne znam da ga čujete. Portugalski umetnici. Drdrdrdr, već se čuje Dizel Megana. Bacim 10 kita. Ajde, vrat. Vrat, to će se rešava sitnih para. Umetnicima. Izlazimo iz Porto, prijatelji, polako. Na autoput možda vidimo još neki deo Porta, pa ću da vam prikažem, ali u suštini tu su negde Porto i Lisabon. Možda mi se meni više sviđa Lisabon. Lep je baš i to, ali Porto je jako, jako lep. Iako nismo stigli da obiđemo baš lepo ni jedan ni drugi, ali smo eto videli, prošli i preneli vam situaciju da bi ja između ta dva preizabrao Lisabon. Mi idemo prema Kortunu u Španiju. Treba nam 3 sata odatle i plus sat vreme zato što, mada ne znam da li uračunato u tih 3 sata jer je sad, jest, sad je 2 sata, a mi u 6 stižemo, jer Španci ima istu vremensku zonu ko mi, rekao sam vam. U principu brzo se stiže, autoput je i nemamo šta tu zanimljivo vidjeti, ali tamo kad odemo imat ćemo, samo ako nađemo ok smešta, jer je to turistička neka destinacija. Ću da vidim da vam nađem neki, da nađem neki ok smešta, ne bude preskup i da nastavimo odatle sutra. 9.55. Ovo je poslednja putarina za Portugal. Idemo sad u Španiju, ulazimo relativno brzo, ostalo je... Gracias. Gracias.
Pa nemam pojma, nemam više predstavu. Pa sad valjda i treba da bude u Španiju. Pa dobro, ova Španci i Portugalci znaju jezik, to je sve slično. Braće se javljaju. Espanja, Valensa, Španija, bukvalno na 5 km odavde. Sad mi nije jasno šta to dođe Valensa, nije valjda Valencija. Grad. Ali to čekaj, Valensa ima i Valencija. Da. Valensa ti je onda gore, jer to mi nije bilo jasno, mislio sam možda tu ima i put za Valenciju, ali dobro. Slični imena ko Leskovac i Leskova. Ljudi, vozim sad malo brže da bi stigao ovo, jer ovo što se vidi ispred nas je retko što se vidi, a pogotovo u Španiju. Ajde, u Germany će ga možda, ma gde će ga vidiš, ti tamo ga ne možeš vidiš, a gde pogotovo. E36 Cabrio, ma neću da uznemiravam čoveka, prelep je. Kako mi se sviđa, brate, kako bi voleo da imam jedan E36 Cabrio ili E36, pa makar bilo koje, ali Cabrio, kako je, lepo. Upali smo u Španiju, videli ste znak, ali smo imali poteškoće sa snimanje, ali eto čisto videli ste kako izgleda Espanja. Provincija de Potavendra, brate, ovo mi nije jasno, ova ceva Španija je podeljena. Kako je lepo ova E36, brate, no mi sviđa. Ne mogu, skreno mi misli kada ga vidim, brate, NBTN, ajde sad da menjamo temu. Španija je mnogo podeljena, bre, brate, kroz provincije, pokrajine i slično. Evo sad u ovo mesto gde idemo, ja kucam tamo, izađe mi ono, fazon nešto 600. I nemam pojma, brate, ali čudno je skroz. Ali eto, imali smo priliku da je posetimo i da vidimo drugu kulturu i druge provincije, sve. To mesto ima sat i 47, s tim što se sat povuko napred, stižemo oko 6:30. Tamo je zajebano skupje smeštaj u to mesto, jer je turističko. Tako da ćemo odmah morati da nađemo neki smeštaj, ali neki do prijave rade do 8, kurac, spavac, moramo da se iscimamo da nađemo neki smeštaj koji će da radi kasnije. Inače će da bude spavanje u kola. Ovaj smeč kube, gde mi se lepi. E, tebi ti neću stanem. Jem da ne mogu ja da preteknem ko čovek, ne dozvoljavaju mi. Evo još jedan mostić oko nas, nemam pojma, kao da je Ocean. Trebalo bi da jeste, možda i reka koja se uliva u Ocean. Ocean je ovako oko nas i tamo idemo na krajnju tačku gde je neki kao i spomenik od Herkulesa, to će vidimo tačno tamo šta je. I nemam uopšte trip da sam u Portugal, Španiju, kao da sam u neku Ameriku, brad, s ovi prelazi preko reke. Baš je ovde, mnogo je lepa stvar što ovaj deo Španije, zaključio bih i tamo gledam, ima priroda, jeste da ima more i sve to, nije sve na vodu, ali ima dosta planine, šume, čist vazduh, baš je prijatno da se vidi ovde. Hoćemo verovatno da negde na planinu odemo, nisam znao da je takav reljef, ali evo sad provaljujemo kako se sve dublje i dublje krećem ka tamo, ka sever Španije. Išli smo u grad Pontevedra se zove, baš neki lep stil. Što se tiče grada, sve, uglavnom ovi gradovi što su pored reku i to slično deluju, ali svaki je lep na svoj način, to mora da priznam. I zgrade su im ove slične sa strane gde god u Portugalu. Jedino ove baš velike, nema svuda, ali primjer ove manje kućke su u boju i sve. Baš lepo, ako prolazite pored grad, ono reka pored. Prelep ulazak u grad, ono, blago na ljudi koji žive ovde, boli ih uvo, voze čamci po reku. Verovatno ima i jet skiovi, ja jet skio obožavam da vozim. Nismo imali nigde priliku na ovaj put. Možda smo imali po Hrvatsku, po ovo, ali biće sledećeg leta, zdravlje Bože. Ovde je dosta svežije vreme i sad je nam izašao jedan putokaz gde piše kao nacionalna biofenika, nešto tako biosferika. Bukvalno ovde vam se nalazi nacionalni parkovi, dosta je vazduh svežiji, hladnije, meni već ladno gura. Kontam da ćemo mi sad ili od sutra, preko što najkasnije se prebacujemo kad krenemo prema Parizi, ovaj deo i pogotovo ovaj predeo ovde, ako se nastavi da bude ovako hladno, da će se prebacuje grejanjina, zastavi se ubačaju debele džopke, jer ovo već udara na hladno, a ja sam temperaturu imao ovi svi dani. Gledaj kako lepe kućke levo sa strane u šumu. Lepo je ovo. Još ima tamo okean, ali verujem da je ladnije ovde zimi. Ovo je drveći, sve ova šuma, baš svež vazduh, ali dobro malo da se raščistimo od onih gradovi. Evo, ovo vam je mesto Koruna. Tu smo upali sad, kako je izgledao, nisam znao, mislio sam da je više ko neka šuma, jer generalno sve kroz šume prolazimo. Mislio sam da će da bude malo manje razvijeniji grad, ali ima zgradurin, ima sve svašta veliki grad, koliko mogu da vidim. E sad, šta mi tražimo? Tražimo jedan spomenik, glavni taj Herkule, ne znam pojma, ću da pogledam o čemu se radi kad stigem, nemam kad, vozim, snimamo, jurimo. I će nas uhvati i noć već za pola sat i da vidimo to. Onda da jedemo negde i da se opravimo za večeras, gde ćemo da spavamo, šta ćemo, nigde nemamo smeštaj, najverovatnije ćemo ovako negde, će da krenemo prema Francusku, pa gde nađemo za spavanje, tu će da spavamo.
imamo šumu i neku, nemam pojma gde nam se zadesi. Pre toga imamo dosta obaveza, završimo, imamo 5 km do tamo, dok uđemo u grad, dok rešimo sve, možda se izmenje neke stvari, nemam pojma, ali u principu idemo sad to da vidimo, da jedemo i da smo završili te obaveze, onda da možemo siti da radimo dalje i da nađemo mesto gde možemo da prespavamo. Ljudi, ovo su neki posebni tuneli sa račve, znate li ko raskrsnica dođe, ali nema ukrštanje puteva, nego raskrštanje samo. Na sred put kao ima skretanje za parking i to je baš razrađen ovaj tunelski prolaz, ali mi nismo hteli tu da se parkiramo jer imamo kilometri 700, ko će pešači toliko. Idemo direktno kod taj spomenik, pa dokle može, će nađemo valjda neki parking. Nadamo se, ja sam mučao, brate, znači još nove, i nove rupe kad se spustim. Stomak mi se okrene. A Evropa, ne možda močamo, brate, kako hoćemo. Tražimo parking negde, nemam pojma gde da stanem. Ovde je baš zeznuto jer tu je blizu odmah spomenik, a ovo je sve puno. I mislim sam se zeznuo da neću da nađem parking. Da li parkirati se, što ne bi ovde, ako ovaj mogu ispred, mogu ja tu. Da ću ga sad paralelno parkiranje ovde. Došli smo ovde i odmah smo se naobukli, već kreće ladno, već kreće sve. Nije baš isto kao što je bilo u Portugalu, ovamo dole, i kao što je bilo na jug Španije, ovde je već druga stvar, znači još za nas velika promjena, današnja temperatura i klima i osjećaj u vazduh i sve. Setili smo se bateriju samo da uzemo, ali u principu za nas ogromna promjena odjednom i će se razbalimo, ko što sam joj vidani, brate, još mi jebe grlo, ali šta je tu, je ladno, brate, znači duva neki vetar. Brate, ubi nas vetar ovde. Evo imate i plažu ovde, mnogo ima galebov, ja ponesu dron da dignemo i sve to, ali ne diže mi se iskreno s oproštenje ovde. Lep okean, iskreno, peščana plaža, gde je kjer što trči, baš, baš lepo ovde. Iskreno isplatilo se što smo došli ovako mu kamena, samo ne znam gde je taj spomenik. Na dole. Izašli smo iz vrućo u ladno. Sorry, Torre de Hercules. Evo, žena nam je rekla nešto na španski, mi ništa nismo razumeli. Ja izgledam kao Eskim, brate. Tamo ne znam šta ima, brate. Ali ovde ljudi se češta je ladno. Ja jesam zimu grožljiv, ali brate. Već je problem taj što ti, što smo napravili promjenu danas, brate, i sporto i... Begaj, ću se prehladim, znači. Ono u vrćinu, u šorci majicu mi direktno na ovo, ali... Život je takav, brate, odjednom te se seče, moraš ti da njega da sečeš. Evo, ljudi, izgleda smo ga našli. Znači, mi smo išli u totalno kontrasmer. Mi smo na dole pošli, ali, brate, na dole mi je delovalo lepo i mori, šetovište. Sad će odimo tamo, verovatno tu ima ovaj pogled. A ne znam dok je možda se priđe, jer kako kucamo navigaciju, izbaci mi zatvoreno, kao od radi do 7. I sad, šta radi do 7, do kad radi, kako, šta, to nemam pojma. Kako može spomenik be da radi be do 7, be, šta pa, su be napravili be okove? Ba spomenik okej, okay, ali ulaz tamo dok je može se priđe. A vidim ljudi donde, do gore, svi su tamo. Od prilike će da dođemo do lep pogleda, sad koliko toliko, vidjet ćemo. I vidjet ćemo grad, nismo džabe dolazili, uboli smo vreme. Možda je taman na zalazak. Da, a ako se smiri vetar i bude okej, okay, tamo će da pustimo i dron. Upali smo prvi deo, evo ga spomenik i neki kruž dok bukvalno smo mogli do ovde da priđemo, evo kola tu su parkirali i iza, nego dobro i da smo prošetali malo, ceo dan smo u kola. Ja zakasamo koliko ja vidim u kola, ne znam ni gde će spavamo na ovo ladno. Malo šetnje nije na izmet. A šta je ono, bre, brate? Šta? Čekaj, će nas pogazi čovjek. Ovo je kružni tok. Ma kružni tok, to of course, nego dođi da više ovo. Ko neka lula, brate, džinovska. Ja to znam na engleski kako se kaže. Kako se kaže? Horn, da. To je sirena. Rog. A? Da, rog. Rog čega, šta je ono, vidiš, neki ljudi ima tamo. Ko neke omajeve, šta je ono belo, se vijori. A ljudi idu tamo, šete do tamo, da li da se prošetaju? Mnogo lepo da je za kuliranje da se dođe za vikend, brate. Hoće ti idemo gore prvo? Kako se ljudi šetaju, brate? Gde ćemo prvo? Pa ajmo gore pa će se spustimo na dole. Evo, to vam je taj Tor de Hercules tamo gore, a pored ova livada je sa neke, ne razumem jezika, ali kontom. Evo vam te vrste ptica koje su, brate, u biodiverzade, kao... Ima još 600 komada koliko ja mogu da izvalim. Neki fazon kao ugrožene vrste koje su tu. A što je najjače, neke pojedine glupe ptice znaju da napadaju dron i da se povrede, a ja ne bih da povredim neku bilo koju vrstu, brate. I ne bih ni svoj dron da povredim, ako ćemo iskreno s druge strane. I tako da neću da pustim dron zbog te životinjice male. Ali evo, brate, gledajte pogled ova koja mislim da je ovo vredelo, brate, ovo cimanje što smo se cimali da ovde, brate, i za nas i za vas. Ja iskreno sam zadovoljan. Planirao sam rutu na Madrid, to sam odustao. Brate, hoću malo kroz prirodu,
ovo, ne mogu više po gradu, jer uđemo u grad dok dođemo umorni, sutra šta posetimo, prošetamo, popijemo piće, smorimo se. Negde, zavisi, negde bude dobro, negde ne, ali samo vožnje, samo tamo, vamo. Lepše mi je od uvek bilo kad smo bili na more i kad smo imali tako neke zebancije. Ovde mislim da će da ih imamo. To što je prelepo, sad će se spustimo dole, ega ne padne mrak, da vidimo i to. Ali u principu mislim da sam ga pogodio. Madrid kad ta ću posetim, zdravlje Bože, nije neki gubitak. A i tako mi si išao i ovo je glavna stvar mene i mog kanala je, brate, da radim šta mi su dati trenutak, radi, pičimo, vozimo, brate, uživamo. A da nemamo nešto, brate, sad određeno da mora se radi. Jer, brate, što bi ja sad morao da pratim rutu? Volim ovo za Madrid. Biće Madrid kad tad. Jebi ga, u Madrid smo mogli da vidimo stadion, jer sam htjela neki veći stadion da posetimo. Ono, bar se nismo uspeli, onaj Drago, nije ni on mali, ali ovi su među poznati, ali nema veze. Možemo PSG u Francusku da posetimo, sve u svemu. Mislim da ne grešimo ništa što smo zaobišli Madrid i mislim da će današnji dan da bude zanimljiv. To je meni već zanimljiv, a i još će ga nastavimo. Evo ovdje stene, ludnica u okeanu. Evo vamo neka zvezda. Snimam ga. Gledajte ovamo talasi. Vredelo je doći do ovdje. Nije više ljudi leto. Izmrzo smo ko grlice. Ljudi, ja izmrzo. A gledaj ovi be deca be brate be u šorts majicu be. Vode li be vi roditelji računa be. Bronhitis će dobiju. Nisu normalni ljudi. Dete 5 godine u šorts razgorizdrilo se ovdje. Evo ne lazimo na ovaj način. Nemam pojma kako je. Ko zna, neka napišu u komentari, prosto. Izgleda ko kompas. Ali ne, evo, brate. Pazi na plato. U, brate, ovo. Pa i od pesak na plato. Crazy, crazy. Vredelo je doći ovde. Ovaj pogled i ovaj osjećaj. Na ovaj vetar, samo što je to malo štetno po moje zdravlje, jer sam danas bio na 30 nešto stepeni sad po ovaj vetar, ali korisno za oči, za mozak. Pravi psihički odmor, dođite ovde, imate ovde na primjer klupicu, zalazak sunca i slušate ovi talasi, okeana, prelepo. Znači, dobre stvari ovi kamenje, ja ne volim toliko kamenite plaže, ali na primjer za ovako čistenje mozak i da ima sad tu peščana plaža, tu se malo kupate ako je moguće jer mnogo lupaju talasi. Ako nije, sednete i skulirate i samo slušate ovaj zvuk. Vredelo je, drugari, doći u Korunju, tako se nešto zove. Desno od nas imate zgrade s pogled na okean i dole imate peščane plaže. Nažalost, vi to ne možete vidjeti sad, ne možemo ni mi, ali možda budemo vidjeli ovdje pored put iskreno. Prelep grad za šetanje, za kuliranje. Manje je gužvo nego dole na jug Španije, znači eto razlika jug Španije i sever Španije, neko je opuštenije dosta i lepša atmosfera, samo što je ladno i što duva vetrovi ovdje, makar današnji dan i ovaj period godine, oktombar, šta da se čukujete od oktombar. Dosta ima salon i auto, šta je vozina, mobil, tu nemam pojma koja je, Audi salon, Nissan, Peugeot, još pre toga su imali baš jaki saloni. Šta je ovo Selection Club, Mac, tu idemo brate, da se najedemo ko svinje sa junk food, ali to je što je. Da li ima parking, ne vidio neki parking? Mora da nađe neki parking tu. Teo ne, teo ima da ga nađe. Sad cepamo desno i pravimo krug jer ne možda pređemo preko ovdje fizički odvojene trake. Više gorivo jeftino ovdje. E, gorivo, da, to mora sipemo poslije. Brate, 40 centi razlika u odnosu na Portugal. Bukvalno cene, ti nije nego kod nas, koliko tu dođe? 180 dinara. Ali ne znam da je stotka, da li obično. Čak nema stotka, be. 98-ice se prodaju ovdje i 95-ice. Ali ne znam za Španiju kako beše, mislim da isto. Uzeli smo, drugari, sledi se vašta ovdje da se ne idemo kod stoke. Biće ovo naporna noć za to što nemamo smeštaj. Pa će vidimo kako će završimo večeras i mora da se ne idemo. Sledi se vašta sam uzao. Evo šta sam uzao. Evo šta sam uzao, ljudi. Uzao sam dve pljeskavice, nešto ovo. Skratili su me sa slaninu, eto, to sam odmah izvalio. Baš sam pamtio šta ću da uzem i sa šta će da me skrate. Pomfri. Da jeste živi i zdravi. Ne, a Pepsi. Ljudi, izašli smo iz Meg, znači ja sam popio. Pojeo sladoled, nije mi dobro koliko mi je hladno. On nema bubicu, ali njemu mu je hladno. Evo ga, sad će da se uključi za 3, 2, 1. Brate, izmrzu sam, znači sad kreće sve ladnije, ali nije kako padna noć, oktombarska noć, ovo će da zeza. A mi smo odlučili da umjesto tamo prema Gion, da bi sutra bili bliže do Giona i da imamo više vreme da posetimo grad, da kratimo, brate. Onako,
nema toliko što što se vidi ovde i prema putu i bolje da provedemo malo noć na putu. Kad svakako nemamo smešta, ne žurimo nigde da se čekiramo, čekautujemo. Mi ćemo da izaberemo situaciju da putujemo do jednu plažu. Ću da vam pokažem tamo kad odem i spavamo na plaži. Šume tamo, tu ima šume. Da ne izedu vuci. Neće valja, to su brate peščani vuci. Morski pas i morski vuk. Wolf. Nećemo ništa da uzivamo, marketi ne rade jer je ovo EU. U 8 sati ajde dom na spavanje. Sistem bato. Sutra rabota i ono, aj subota je, to isto jebe stvar. Nema marketi, gledao sam na navigaciju. Sutra trpimo gladni. Sutra nedelja, gde će kupimo hranu, nemam pojma, rade restorani, ne znam. U Gionci dok uđemo mora da radi nešto. Mora da makar nađemo za toliko da... Imamo hranu, ja imam pasulj neki, vrate, vajdice, pio njegovi. I meni ostao je dan, mora nešto na kašiku se uzme. A leb mi treba koji ću idem pasulj bez leba. I još neke zebancije mora da uzemo, znači, neophodne za ovo. Ja sam moj jeo bez leb. I to sam ga jeo u Portugal kad smo stigli, to znate iz prethodnih vloga. Brze, ti si pojeo pasulj, ja mislim sad na ovaj put. Odemo u hotel da jedemo nešto, on... Šest. Da, pa mnogo volim pasulj, brate. A dom jedeš ti ga toliko? Ne. Pa, kad Kevo ako znaš nauči da napraviš bolje, pa šta sam sad izjavio, Kevo ako znaš nauči Kevo da ako nauči... gledaš ovo si teoriju. Da, Kevo ako znaš nauči bolje Eto, da napraviš. Eto, moj sipam gorivo. I, brate, Kevo, molim te, nauči da praviš dobar pasulj kao što je u EU i onda ću da hasam svaki dan pasulj. Ja, da radi. Radi, brate. Da mu toknemo gorivo sad ovo španjolsko i cepamo dalje. Ej ljudi, sad sam si pao benzin 98 i mogu da vam kažem da španski, makar ova tura što se pogodila na ovu pumpu i ture koje se pogađaju na Portugal, da bolje prima gas. To nisam mogao da primetim jer sam prešao na Portugal i izgubio snagu, a sad kad mi se vratila snaga primetio sam tu razliku. Realno bolje je benzin u Španiju nego u Portugal, to je to čisto informativno. Izašli smo na autoput, malo će da bude noćne vožnje pošto ste to slabo i gledali. Evo večeras ćete imati tu priliku da pogledate malo toga i onda se isključujemo ovamo na lokalni put i pravimo pauzu spavanje. Nema šansa da se izgura iz jedan dan cela Španija. A i iz Portugala smo bili danas ako se sećate. Ljudi, pošto se krećemo po ove šume i planine, došli smo na predeli gde su magle. Mnogo jak preokret naše klime današnje portugalske i ovde gde je magle i ladno i vidite. Ovo još nisam video da imaju ovako obeleženo za magle, obično pratimo tačke u magli. Ja sam mislio da je požar. Ne, u principu, kad je, ja sam mislio, brate, ono, da je utakmica neka bila i onako, jer imao i crveno, ko baklje izgledao iz daljinu i sve i žuto, i rekao, brate, ovo je neki stadion ispod. Ali kad sam prišao, video sam kakva je situacija da je magla ovde jako i da su pustili ovo. Ako nas imate tačke, na primjer, gde je ovo skroz desno, ako vidite te linije uz zaustavnu, tu ima po tačkica sva i pišu onako putokazi, prate tačke u magli, onda ti kad vidiš tu tačku desno, znaš da si u desnu traku, voziš polako, pališ maglenke. Ako ja nemam maglenke, nemam ništa, nadam se da niko neće da ne ulazi od napred, od pozadi tačnije, a od napred ne može da niđe. I da ćemo da izbegnemo ovu planinu, brate, nisam znao da će ovoliki uspon da bude, on se evo guši, u četvrtu se guši, brate, traži treću, ali nećeš u treću da ideš, pa nije Ferrari, brate, vrana. Mnogo smo ga isforsirali danas, od Portugal do pola put ka Francusku. Moramo da odmaramo, brate, polako, već je ova zima magla, znači ne znam gde ćemo da izbijamo. Brz pred oku se ovde ne vidi. Ferrari se ne daje, brate, može da bude i sneg da padne, i poplave, i lave, i pesak da pada, i kamenja smo, bre. Što posle prebaći na crveno vidio, ostavi. Koja je fora, kad prođeš to ono se ugasi. Viš, sad je prazno. Kako mi prođemo, tako se ugasi. Nema prepreke, druže, nema prepreke. Štede struju oni na to, da ne bi gorelo sve vreme, nego samo kola kad idu. Ali jako dobra stvar, brate, svaka čast na ovo, nigde nisam video. Ali stvarno, nigde nisam video, čak ni ovde ga nisam video. Od ovu maglu, preterano je magla, nismo uopšte bili upućeni da je na ovaj predao magla. I vetrovi su, evo ima znakovi za vetrovi, tako da smo verovatno neku veću nadmorsku visinu i na veliku vlažnost, što za nas uopšte nije pametno. Morao bi da stanem negde da pustim grejanje, pošto već je hladno i sve hladnije ide. Pošto ručno ne mogu, moram ispod haubu, a nemam gde da stanem, niti je pametno ovde negde i da mogu. Tako da tražimo neko proširenje, da pustimo grejanje i polako da tražimo mesto gde ćemo da spavamo. Evo ovde imate znak 6 km napred divljači na putu, to mi sad nije jasno kako, ako autoput treba da bude ograđen i obezbeđen protiv toga, vrat. Kako će ti da držiš brzinu, jer
To je životinje, može ti skoči direktno ispred kola sa strane koliko god i 30 ideš. A gledajte levo od nas, ko neke munje, šta je bre ono napravi? Ma koji aerodrom, brate, u planinu be čoveče. Gde će aerodrom napravi be ovde? Ovo je bre nešto opasno. Ovo ti je, brate, svetsko čudo neko. Nema stajanje, druže, neću sutra da mi prođe pola dan. Započnem u lepog svoj klip i na autoput da izgubim vreme, nego sutra ću da imamo više vreme i da iskuliram u neki grad. Ako nas ovo svetsko čudno ne zezne, šta je bro ovo? Baš strašno nekako. Nikakav smeštaj nemamo i to je definitivno zato što gde će nađemo vunem dođu, ispred nas je šuma i sva dešavanja sam. Ovde je i Bog rekao laku noć, živo kuće nema. Jedna kola nisam sreo, jednu kuću, neko dešavanje, ništa, neka sela španska, to na sever Španija, ide dole jug. Pa toplije, ovde smo došli, zašli smo sad iz šumu, ali opet ulazimo i oko nju se nalazi plaža neka, koliko sam ja skontao. Sad će da vidimo kakva je situacija, da li možemo uopšte tamo, ako ne možemo, produžava se traženje mesta gde bi mogli samo da prenoćimo par sati do ujutru, nebitno koliko da odmorimo, da nastavimo put, jer to je što je, sad više nema nazad. I da pokušamo da tražimo, znači ovde nema ni hoteli da rade neki 24 sata, pa dođeš. Šta god hteli sad uradimo, nema neko rešenje drugo, sem spavanje u šumu na okean. Koliko sat ima? 15 do 12 je trenutno i ceo dan smo u pokretu, ali nadamo se će to sad da se pauzira do ujutru. Mrtav sam više umoran od pokreta. Evo, upadamo ovde dotle. Sad nemam pojma, ovde ima neki parking levo. Meni pokazuje da je za plažu dole. Ali dole vidimo neke kuće, opet ćemo da probamo. Da vidimo, vidim znak Ćorsokak, Didan Street. Pa neću tu da se muvam. Brate, viš da je šuma nekada, nije sezona da je ovo će pomisli ljudi ko zna sva šta sve ne u ljubičastu zastavu. I zato neću baš da se muvam u to doba. Kasno bi sad, brate. Pa će spijemo na parking boli na kurac. Pa aj će vidimo kakva je situacija, možda i nije baš predviđeno za to, možda ga neko obezbeđuje. Jer, brate, nije sve jedno upasti u ovo doba noći. Sad će vidimo šta nas čeka ovde. To su napravili da bude kratak parking zbog... Bol si ga krenuo od ilegala. Šta? Mislio sam da će zakačiš. Strate bi ova, gde ima 2,1 m, brate, ja nisam autobus. Nisam video. To je zbog ovi kamperi, viš gore što nešto piše. Navi ovog kamper, kao zabranjeno da ide kamper tamo. A evo vidim neka kola dole. Verovatno ima ljudi koji... Pre bi rekao da rade neke druge radnje, brate. Jer ko bi došao da spava. A mi će se spustimo dole da vidimo. Ima jedna kola. Sa sve strane ima kola, ovo ti je jebarnik. Desno od nas neka kućica. Neki stražar. On se izvalio, brate, jedan kroz jedan, ali... Izlazimo da pišemo. Ću se upišem, brate. Da vidim kakva je situacija napolje. I vreme i to sve. Da vidimo šta se dešava ovde. Nije baš toplo. Šta radi ovaj čovek, šta je upalio svetlo i što spava? Otvoreni vrata, nemam pojma, dole isto ima neki ljudi, ima kvad, ima neka plaža, okean je ispod nas. Ne znam stvarno šta se zbiva ovde, ali u principu sad ćemo vidimo da raspravimo nešto da pokušamo da spavamo. Da li će imamo problem ili ne, nemam pojma, jer vrate nije sve, dođeš baš gde ti se padne na pamet da spiješ. Ljudi, zastava je evo, evo je Nedođija, deo Nedođije i... Tamo je okean. Ne znam vi koliko vidite, nemoguće je da vidite, ali uopšte nije prijatno. Znate li koliko se prostire i koliko je tamo belo, brate, koliko je veliki talasi. Ne znam kako da vam pokažem, nema šanse ova kamera da zabeleži. Ali u principu će da vidite ujutru, sad ne znam da li ovo noću ovako nemirno, ali... Brate, talasi od daljinu beli idu. I baš je nemiran okean. Ovde su granjke, drveća, ništa se ne vidi, ne može ni da vidite. Imam ja lampu, ali džabe će mi lampa, mi ništa ne može pomogne. Ne može da vidite tamo šta se dešava. Mogu samo okolo ovde da svetlim. Što me to toliko ne interesuje, jer ćemo sad malo da počistimo i da legnemo u kola. Mora se počisti malo. Kako bi spavali? Mogu li biti tu, brate? Tu si i planirao. Ja ću ovde da probam nešto da... Ti si mali, brate, ti tu možeš... Ja moram odmorim, sutradan, vožnja,
Ne znam ni koliko ću da odmorim, ovde nema mesto bre iglu da baciš, ali ću se zguram nekako. To je sudbina naš influencera. Odraše nas hoteli ovih dani, mora se malo napravi neki balans i kompromis. Ovde imamo sve, imamo punjač, imamo bukvalno frižider, imamo ekstra uslovi za život. Ali nije baš sve jedno. Pa možete spavati ovde. Čak imam i ćebe, samo bi trebao da ga nađem među ovim, moram da ga nađem, nema šanse. Ladno je, brate, šuma je oko nas, okean je nemiran, baš bi voleo da vidite kakva je situacija, pošto znate kako se divno vidi, kad onako vam se oko adaptira, znate kad je svetlo i bukvalno ne vidite neki predmeti i samo kad se pojave, kad se pojave i kad vam se adaptira oko na mrak, jedino tad može se vidi okean. I baš detalji neki, to jest ne mnogo detalji šta možda vidiš mrkli mrake, ali u principu vidi se u daljinu kako kreću jako talasi i kako je, brate, bukvalno da je jezivo. Voleo bi da i sutra ujutru bude tako da biste i vi videli kakva je situacija i da vidite gde smo legli da spavamo. Pozdrav za Dareta koji je upisan na TikToku ko čarapica i kaže da imate za kaficu. Imate i vi ovde PayPal, me Aleksi donacija ili broj žiro računa gde možete da podržite kanal. Pavle Jotić kaže samo napred najjači YouTuber u Srbiji, srećan put. Hvala Pavle puno. Bravo brati, samo napred, odlični ste, pozdrav od Bitola. Hvala brate moj puno, pozdrav za Bitolu. Kromcast 5342 kaže da popijete kaficu i srećan put. Hvala puno brate. Inače to su YouTube isto komentari. Valentin Benko 7448 kaže za literaturu. Hvala brate, ali nešto u zadnje vreme slabo čitamo knjige. Odmaramo, brate, viš kakva je muka i borba. Našao sam ćebe, update. Odmaraću. Mislim da je ono, ovaj klip zaslužuje like. Brate, ja sam gotov, ko što možda vidite, oči su mi krvave. Ali da sam živ i zdrav, da pine malo vodu, da se povrnem. I leganje, kako ću se ukočim ovde, Bog neka mi je u pomoć, ali sutra nas čeka Francuska, sutra smo već u Francusku, najverovatnije, i vozimo ovako da uveče koga je, brate, stižem u Francusku, brate, neću da posustajem sad kad je najteže, sve najbolje i srećna nova godina, pozdrav.